milion godina se znamo, ja to imamo 29 i ja. Ukupno. E sad, ne možeš da kažeš da ni mrava nisi zgazila, je li? Zgazila sam. Brava, brava, brava ti si zgazila. Bacila si čini, brava, brava, brava ti si zgazila. Ja sam ti zagladnio stavno. A zagladnio? Zagladnio. Ali ako se zagladnio nekim letnim stvarima, onda je to. Jesam. Priču ti posle. Pod utiskom sam, kada je u pitanju tvoj koncert, ti si profesionalac. Znala sam da ništa ne prepuštam u slučaju. Znala sam da će biti energija i emocija, u to nisam sumnjala ni jednom momentu. E, samo mi reci, jel ti to rekao neko još sve mene? Pa ne tako detaljno. Sve što volim, brate, prijatelj, ono me potpuno ispozitiviše. Divno mi je što smo, zahvaljujući ovom uređaju, sve vreme slušali tvoju muziku. I tvoju smo malo slušali. Jesmo, pa dobro, tvoja je moja. Moja je tvoja. Moja je ovo za tvoja. Jesi, ali pazi, moja je tvoja si je ti stvarao. Pa slušao da autori umru, pa umru i njihovi, i njihova deca, i tek onda te pesme neko, to jeste, ta velika dela postanu velika, jer jednostavno dođu na svoje, što bi se rekao, pravo vreme. Ej, nemoj se brinuti. Mislim, bacila si čini, čini.